Ekspert za koronu iz SFRJ Ježinac. HIB 320 miliona km dobila kredita za borbu protiv korone. Pare će nestati. Tako od sada čim hođa zauči znači da je neko umro od korone i testirat ćemo ga tako jednostavno što ćemo spojiti na njega struju od 220 volti. Ako preživi, živ je. Nadamo se da neće. Da znate, maska na vašem licu odbija virus, isto što tange odbijaju na dupetu zimu. Znači, ta je svrha maske. Vakcina od korone je opasnija od same side. Kad je sida postala i dalje se narod karabeči. Znači, voli se narod i dalje, niko nije prestao. Korona, samo da znate, koronavirus ne napada od 18 sati do 5 ujutru, kad se čeka penzija pred bankama, poštare što pišu za struju, za vodu, njiha isto ne napada, rudare na kasama, što uzimaju pare kad sad doneseš pare za prihod, za struju, za vodu, njiha korona ne smije napasti. Ovo je vaš jedini dom bolesti Metlik, doktor magistar Murat III. Odjava programa, doviđenja, do svidanja.